Problem kanalske mreže i puta je višedecenijski problem meštana ulice Isidora Sekolić na Letnjikovcu. Ceo problem je kulminirao nakon završenih lokalnih izbora u Šapcu i višemesečnog iščekivanja početka radova na izgradnji kanalizacije. Sa prvim kišama meštani su se ponovo borili sa ulicom prekrivenom blatom i rupama ispunjenim vodom. Obećanje je bilo naši gorući problemi u ovoj ulici u kojoj živimo bez kanalizacije, bez asfalta, bez ulične rasvete, sa poranim putem gde deca naša se gaje u poljskim nužnicima jer ovaj teren je pun podzemne vode, tako da nijedna septička jama ne funkcioniše. Sad zamislite kako mi živimo sa fekalnim vodama, sa otpadnim vodama u kojoj naše septičke jame nemaju nikakvu svrhu. Zaista smo bili prioritetni u odnosu na sve ostale prigradske zajednice samo zbog tog terena. I onda smo naravno na tu našu najbolniju tačku poverovali sadašnjem predsedniku opštine koji je pred izbore došao i obećao da po hitnom postupku, da će, tu su bili predstavnici vodovoda, direkcije za puteve, fonda za građevinsko zemljište, to je sve ekspresno išlo, mi smo svi glasali za njega jer nije ni bitno ko je i kako se zove, ni odakle, važna su nam bila ta rešenje tog problema. I on je to obećao i to je išlo ekspresno. Svi smo potpisali ugovore, ankete, to je njegova reč je bila, ja sam sve ispunio što sam obećao, vi meni verujte. Joj, mi više nismo znali šta ćemo od sreće. Kako smo to potpisali, završeni su izbori, on je dobio svoje predsjedničko mesto i mandat i mi smo naravno kao civilizovani ljudi očekivali makar nešto od toga, pa makar neki razgovor. Pa mi imamo neko razumevanje, pa ima nešto što mi možemo i da pomognemo, ali treba neka akcija, ali treba neki dogod. Nikad više u životu nikoga nije primio i niko o tom problemu više nije diskutovao. Stalno su bili rebalansi budžeta, gde god smo otišli, evo sad znam da je tek juče bio rebalans budžeta. Eto, do današnjeg dana mi smo živjeli u tim obećanjima, a ulica je izgledala kao posle vremenske katastrofe. A zaista, nikoga ne vređamo i nikog ne želimo, i njemu ništa ne želimo loše. Samo razumevanje kad, kako, šta treba. Priključak kanalizacije 600 evra, to nama nije besplatno. Ne može onda kaže nemamo para u budžetu, pa nemamo ni mi 600 evra. Ne, ali svako od nas će to uraditi, na bilo koji način, jer nam je to zaista rešenje gorućeg problema. Pa ne možemo mi u evropsku zajednicu sa poljskim nužnikom. Za šljunčenje ulice Isidora Sekulić zaduženo je javno preduzeće za građevinsko zemljište koje je u saradnji sa mesnom zajednicom Letnjikovac organizovalo popravku puta. Meštani su i dalje nezadovoljni dinamikom kojom se rešava problem kanalizacije. Protekla dva dana na Letnjikovcu je odrađena akcija šljunčenja ulica, među kojima su Isidora Sekulić, Bakal Milosava, Anđelije Lazarević, Toše Bojanić i još dve, tri ulice. Ovo je jedan od vidova rada Saveta mesne zajednice, jer Savet mesne zajednice Letnjikovca je dobio poverenje svojih građana i mi se trudimo da na Letnjikovcu bar putevi budu pošljunčeni kako treba. Savet mesne zajednice na čelu sa mnom ima podršku odbornika Socijalističke partije Srbije i mi ćemo jasno kritikovati i glasno kritikovati gradonačelnika Nebojšu Zelenović i njegov nemaran odnos prema građanima Letnjikovca, jer kada su bili izbori 24. aprila, 7 dana pre toga, on je obećao da će ulica Isidore Sekulić zajedno sa domaćinstvima pukovnika Krste Smiljanić biti priključeni na kanalizaciju i kao što vidite ovde su nemile scene, mi to nećemo dozvoliti i borit ćemo se na sav glas protiv toga. Predstavnici i odbornici Šabačkog SPS-a okupili su se sa namerom da ukažu na problem u ulici Isidora Sekulić. Ovde smo iz razloga što smo bili svedoci obećanja trenutnog gradonačelnika u 7 dana pred izbore i ja i predsjednik mesne zajednice da će do kraja ove godine, tekuće 2016. kanalizacija biti urađena. Juče je usvojen budžet za 2017. gde je pod izgovorom planiranja za sledeću godinu ili onu tamo godinu, već ne znam nikad, ovde biti urađena kanalizacija. To je još jedno od neispunjenih obećanja trenutnog gradonačelnika, kao što je neispunjeno obećanje da će do kraja godine i Prnjavor dobiti vodu, kao što su i mnoga druga obećanja neispunjena i neće ni biti ispunjena. Mi pozivamo gradonačelnika da počne da ispunjava svoje obećanja date u izbornoj kampanji ili da pusti neke druge ljude da se bavi tim poslom. Socijalistička partija Srbije će nastaviti da ukazuje na probleme, nastaviti da se bori za interese svih građana Šapca.